ja se najpre zahvaljujem Alatnici Krstić na ovoj poseti, odnosno tome što su nam domaćini. Mi smo došli iz dva razloga. Najpre želimo da promovišemo naše lokalne snage i uspešne firme. Alatnica Krstić radi od 87. godine, dakle punih 26 godina na teritoriji opštine Pirot. Ima negde oko 20 radnika i preko 70% proizvodnje je izvoznog karaktera. Drugo, kupili su Sarlak i čuo sam ideje i namere da se Sarlak oživi u narednih par godina, a mi kao lokalna samouprava verovatno u procesu izdavanja dozvola ćemo blisko sarađivati sa njima. To je jedan razlog, a drugi razlog, želimo da čujemo malu privredu i uspešne ljude koji rade u Pirotu, kako to lokalna samouprava može da im pomogne. Iako mi nemamo nekih zakonskih osnova za pomoć, ali smo u bliskoj saradnji sa svim privrednicima. Naročito smo dobro imali iskustvo u saradnji sa fabrikom Michelin, koja već godinu i nešto dana priprema realizaciju nove fabrike, i videli smo kakav je mukotrpan odnos privrednika sa mnogobrojnom administracijom, što u lokalnoj samoupravi, što u državi. Nabrojat ću tu i Elektroprivredu, i Vodoprivredu, i Direkciju za imovinu, i razne druge urbanističke uslove, i zato želimo da čujemo glas ljudi, šta je to što po njihovom mišljenju mi možemo da učinimo, naravno za njihovo bolje poslovanje. Iskoristili smo priliku da dođemo i sa direktorom tehničke škole, s obzirom da ogledno odeljenje mehatroničara nalaze vrlo lako posao trenutno u firmama kao što je D-Company, Alatnica, Krstić, Sinkom, dakle u onom metalskom kompleksu koji trenutno u Pirotu zaista dobro radi, i nadam se da će gospodin Krstić sa svojim idejama oživjeti fabriku Sarlak i da će naravno naslonjeni na Tigar Michelin koji pravi novu fabriku i koji će zaposliti dosta novih ljudi i druga mala privreda u Pirotu imati i iskoristiti tu šansu i oživjeti. Dakle, ne samo metalski kompleks, nego vjerojatno tu šansa i za građevinarstvo, šansa za proizvodjače hrane, za mnoge druge. Pa ja mislim da je mnogo veći potencijal firme koje već duže vreme postoje i koje mogu da se šire, nego neki preduzetnici koji tek počinju posao i nalaze neki put na tržištu. Mi smo sad videli mašine koje vrede 850.000 eura. Dakle, naš cilj je da tim ljudima omogućimo da lakše dođu do građevinske dozvole, da lakše dođu do urbanističkih planova, gde smo mi nadležni, nego da se mešamo u posao države kao što su, ne znam, poreska politika, zakonodavna politika, zakon o radu, o tome nismo ni pričali. A ja znam iz, evo i da napravim neku digresiju, iz NALED-a gde sam postao predsednik, član upravnog odbora, da su mnoge sugestije privrede upravo prema državnim organima, a malo preporuka ima prema lokalnim samoupravama. I ja želim da čujem šta mi možemo da učinimo, ali to što ste vi rekli, mi hoćemo od njih da čujemo konkretne ideje i hoćemo da sarađujemo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Nisu sajmovi jedini način kako mi možemo da pomognemo, i ta sredstva koje ste napomenuli su pre svega vezana za sajmove.